Bez subvencija za zapošljavanje se izgleda ne može. Nakon više od godinu dana država je rešila da na ovaj način ponovo pokuša da privuče investitore iz inostranstva, ali i da pomaže domaćim kompanijama koje svoje proizvode izvoze. U zavisnosti od razvijenosti opštine ili veličine ulaganja, po radnom mestu može se dobiti od 3 do 7.000 evra. Za najveće investitore predviđeni su i dodatni podsticaji. Da bi eventualne zloupotrebe bile sprečene, kontrola subvencionisanja će biti stroga. Mnogo rigidnije i rigoroznije i selektivnije i, kako da kažem, samo ona bukvalno će biti pod velikim monitorikom i kontrolom oni podsticaji koji mogu da doprinesu što većem zapošljavanju. Jer radimo analizu kompletno prethodnog perioda i fonda za razvoj i drugih institucija koji podstavlja, tako da ćemo izvršiti jednu finu selekciju instrumenata podsticajne politike. Povratak subvencionisanja otvaranja novih radnih mesta u skladu je sa strategijom ministarstva koje je odlučilo da se posveti sektorima koji menjaju strukturu privrede. Kako imamo jednu grupu preduzeća koja sa malim podsticajima, i to ne samo finansijskog karaktera, mogu da izađu na međunarodno tržište i da značno doprinesu investicijama, izvozu. Pojedini ekonomisti ranije su kritikovali ove podsticaje kao nepotrebno trošenje novca, dok ih drugi podržavaju samo kao privremeno rešenje jer trenutna poslovna klima ne privlači ulagače. Subvencije za novo zapošljavanje su prethodnih godina dodeljivane preko Agencije za strana ulaganja, a koristili su ih Fiat automobili, Račanska jura i druge kompanije. Podsticajne mere, zavisno od veličine preduzeća i delatnosti, imao je i grad Kragujevac.